Ministarstvo za lokalnu upravu i samoupravu nastavlja akciju Bebo dobrodošla na svet, koja bi porodiljama trebalo da omogući da već u porodilištu završe proceduru oko roditeljskog dodatka. Istovremeno, od sredine godine očekuje se promena oko roditeljskog dodatka, koji će biti 100.000 dinara. O tome razgovaram sa Mihailom Jovanovićem iz Kancelarije za IT i Anom Babović iz organizacije Srbija u pokretu. Dobroveče i dobrodošli u Dan uživo. Evo, Mihailo, da krenemo od vas. Projekat Bebo dobrodošla na svet. Prvo je počeo sa prijavom deteta, nakon toga zdravstveno osiguranje i sada je na redu prijavljivanje za roditeljski dodatak. To je bio problem, išlo se na nekoliko adresa. Možemo da čujemo kako će to sada izgledati. Tako je. Projekat Bebo dobrodošla na svet je pokrenulo Ministarstvo državne uprave i lokalne samouprave još dok je Ana Brnabić bila ministar. Ovu akciju ona nastavlja kao predsjednik vlade, želeći da zaokruži celokupan informacioni sistem. I doradili smo taj informacijni sistem koji trenutno u tri grada omogućava roditeljima da odmah podnesu i zahtev za roditeljski dodatak. Procedura je veoma jednostavna i upravo imala je za cilj to da roditelji ne moraju da budu ti kuriri koji će ići od šaltera do šaltera u trenutku verovatno najsrećnijem u svom životu kada dobijaju bebu. Potpuno je sve automatizovano i praktično oni u jednom prijatnom razgovoru sa radnikom u porodilištu završavaju kompletnu proceduru bez potrebe da odu i na jedan šalter. Šta to znači? Oni se dogovaraju kako će beba da se zove, upisuju matičnu knjigu rođenih, dobijaju IMBG broj, prijavljuju zdravstveno osiguranje i sada smo dodali i taj roditeljski dodatak. To trenutno radi u tri grada zato što je potrebno obučiti sve radnike i u porodilištu i u službama dečije zaštite i u centrima za socijalni rad da koriste taj naš informacioni sistem. To radi u Leskovcu, u Loznici i Zrenjaninu. I napravili smo plan da do septembra meseca sva porodilišta i svi gradovi u Republici Srbiji koriste ovaj informacijani sistem. E sad, hajde samo da čujemo neku napomenu za roditelje. Koje bi dokumente trebalo u tim trenucima da imaju kod sebe? Samo ličnu kartu. Samo ličnu kartu i to je dovoljno. I to je to. To je praktično demonstracija savremene elektronske uprave, zato što je ovaj informacijani sistem povezan sa bazama podataka MUP-a, Ministarstva državne uprave i lokalne samouprave i Centralnog registra obaveznog socijalnog osiguranja. I upitom u bazu ovih institucija se povlače ti dokumenti koji su inače ranije roditelji morali sami da nose i da idu od šaltera do šaltera. Sad je to potpunosti informatizovano. Naravno, potrebna je saglasnost roditelja da taj radnik u porodilištu na taj način pristupi bazama podataka. Oni potpišu tu saglasnost. Naravno, to je njihova lična karta i to je to. Ja sad, pitanje za Anu. Vi ste pre 4 godine inicirali zakon da naknade zaposlenim majkama tokom porodiljskog odsustva budu isplaćivane direktno iz budžeta. Da li se prema vašem mišljenju od tog trenutka popravlja odnos prema porodiljama? Pa mi zapravo mislimo da da. Prvi razlog zbog čega smo mi pokrenuli tu kampanju, zvala se Pravo za mame, a sada je Bravo za mame, pošto je zakon prošao, je bila ta da ste vi zapravo imali jako velika kašnjenja u isplati naknada porodiljama. Što je ovo o čemu vi govorite sa malo druge strane u kontekstu da vi imate povećane troškove sa dolaskom bebe u porodicu, ali tako, a da ne primate porodiljsku naknadu po 3 ili 6 meseci. Mi smo mislili da ako država postane direktno odgovorna i ne idemo kroz poslodavca, da će zapravo te porodilje dobijati platu na vreme i nadamo se da će to tako i funkcionisati. Ceo IT sistem treba da opet bude postavljen do jula meseca kada počinje primena zakona, što znači da mama dobija platu direktno. To je jedan segment poboljšanja uslova za porodilje. Ono što je drugo, što je važno, jeste da zakon je malo više od samo direktne isplate, a on zapravo sada otvara mogućnost da sve žene koje su na bilo koji način bile zaposlene u 18 meseci pre dobijanja bebe, odnosno odlaska na porodiljsko odsustvo, sada mogu da dobiju porodiljsku naknadu.
To ranije nije postojalo. Ranije ste imali samo žene koje su zaposlene na ugovor o radu na neodređeno vreme, a to je jako mali procenat. I to je zapravo bio još jedan osnov za diskriminaciju žena na tržištu rada. Jer zapravo, ako bi žena moje generacije htjela da se zaposli u ovom trenutku, niko je neće dati ugovor na neodređeno vreme, jer svi računaju da će ona zapravo vrlo brzo da ode na porodiljsko. I onda se ženama, a to sad više nije stvarno godina, nego to kreće od 20 i neke, daju ugovori o delu, o privremenim i povremenim poslovima i tako dalje, gde one daju doprinos, plaćaju poreze i doprinose kao i svi ostali zaposleni, ali ne dobijaju benefite toga. Sad sa promenom zakona smo mi uspeli da proširimo to da sve koje zapravo plaćaju socijalno osiguranje imaju i pravo na porodiljsku naknadu. I ja mislim da je to zapravo velika promena i doprinosi poziciji žene na tržištu rada značajno. Kada govorimo o projektu, kako funkcioniše roditeljski dodatak? Nakon kog vremena on stiže na kućnu adresu? Taj roditeljski dodatak u skladu sa zakonom dolazi u roku od 40 dana. Roditelji u porodilištu praktično saopštavaju svoj račun. Kada odu iz porodilišta, dobijaju SMS poruku u kojoj piše da im je odobren roditeljski dodatak. Naravno, pošto kroz taj informacioni sistem Centri za socijalni rad odrade svoj deo posla. Da li tu ima možda problema da Centri za socijalni rad ne odrade, kao što kažete, deo posla, pa možda to sve uspori tu proceduru? Ne. Kako je iskustvo? Ne, iskustvo za ova tri grada koja su trenutno informatizovala ceo postupak je perfektno, u smislu da i mi kontrolišemo na ovaj način, koristići informacioni sistem, zapravo šta oni tamo rade. Tako da, ajde da uprostimo za naše gledalce, mi možemo da vidimo ako tamo u nekom centru za socijalni rad jedan dan duže stoji taj zahtjev da ga oni nisu odradili. Naravno da mi kontrolišemo i pozivamo ih, kažemo, obrati pažnju na ovo. Dakle, ta informatizacija i nama pomaže da kontrolišemo šta radnici rade u odgovarajućim službama. Tako da nemamo nikakvih problema za sada u implementaciji i idemo dalje. Naime, ovo je republički roditeljski dodatak. Svaki grad, svaka opština ima i svoje lokalna davanja. Recimo, u Beogradu postoji tri različita lokalna davanja. Naš sljedeći korak je i da to informatizujemo. Da povežete sa određenim lokalnim samoupravama. Tako je, sa lokalnim samoupravama i planom je da za celu ovu godinu implementiramo i taj korak. Tako da roditelji mogu da se opredele za taj, da kažemo, republički roditeljski dodatak, a zatim će moći da kažu da želim i ovaj lokalni dodatak i sve će to biti opet na isti način urađeno u informacijnom sistemu. I sad, Ana, ono što smo već rekli da od jula ove godine jednokratni roditeljski dodatak povećava se sa nekih 40.000 na 100.000 dinara. Također ima promjena i naknada oko PDV-a. Šta je to još potrebno uraditi da bi se olakšalo roditeljima? Često slušamo priče o povećanju natalitete. Pa, vašu izdaj govorim. Ima puno da se radi na tome. Dakle, ja mislim da je naravno sjajno što ovaj zakon, i mislim da je to opet jako važno da kažemo, zakon nije doneo nikakvo novo finansijsko opterećenje državi. On je samo sredstva koje su ranije bila raspoređivana na bolji način. I onda ste zapravo, zatvorivši neke rupe u zakonu koje su otvarale prostore za zloupotrebe koje su se nažalost i dešavale, doveli do toga da imate neki novac koji sada možete da redistribuirate, pa tako da sa 40 podignete na 100.000. I mislim da je tih 100.000 inicijalne pomoći roditeljima lepa pomoć, zaista sa kojima vi možete kupiti krevetac, kolica i ne znam ni ja. I to je, da kažemo, saniranje nekih, da kažem, to je neko tehničko rješenje. To su neke osnovne stvari, čini mi se. Finansijska pomoć je uvek bitna, ali jedna, kažem, tehnička vrsta. Ono o čemu mi moramo da razmišljamo da bismo poboljšali uslove za stvaranje porodice je kako, šta se dešava nakon rođenja deteta? Jer vi ako imate ženu koja nakon rođenja deteta ne može da se vrati na posao, mi imamo jako veliki problem. I to je, nažalost, ono što se vrlo često dešava. Imate ogroman broj žena koji nakon povratka sa porodiljskog dobije otkaz ili biva spušteno na neku mnogo nižu poziciju sa mnogo nižom platom, da njoj više, kada treba da plati ženu koja će da čuva dete, ne odgovara da radi, jer se to, da kažem, anulira.
Zašto žena koju mora da plati? Zato što vi nemate vrtiće koji primaju bebe manje od 12 meseci. I čak tih mesec dana nekada između kraja porodiljskog i početka vrtića je jako veliki problem. Neko treba da čuje. Koliko tu država pomaže u takvim situacijama? Evo baš ovaj primjer koji ste naveli da prosto neko dobije otkaz ili bude na nižoj radnoj poziciji. Pa zvanično država to ne dozvoljava, jel tako? Znači vi po zakonu to ne bi smelo da se desi. Međutim, implementacija zakona u tom smislu, odnosno sistem pravosuđa, ne štiti žena u tom smislu dovoljno. I to je nešto na što definitivno moramo da stavimo u fokus, jer će nam to, sama pravna sigurnost da vi ne možete da dobijete otkaz kada se vratite sa porodice, ili da ne možete da budete dovedeni u nezgodniji pravni položaj, će mnogim ženama značiti puno. Druga stvar na koju ja mislim da i država, ali i privreda treba i mogu da rade, je da se stvori bolje okruženje opet za žene. U kom kontekstu? Vi možete danas veliki broj poslova, naravno ne sve, ali veliki broj poslova dobijati od kuće. Pa možemo da imamo neko fleksibilno radno vreme u smislu da je 2 dana nedeljno rad od kuće, a 3 dana nedeljno rad iz kancelarije. Da možete da imate fleksibilno radno vreme u smislu kada se dolazi i odlazi sa posla. Vi ćete uraditi 8 sati, ali nekada nije baš važno da to bude od 8 do 4. Jasne. Može da bude i od 9 do 5. Da se to vreme rasporedi. Tako je. Ili u mnogim zemljama imate mogućnost part-time, odnosno pola radnog vremena ili 6 sati da bi majka mogla da podoji dete i tako dalje. Dakle, to su... Ili jedan primjer koji se meni inače jako dopada su, ako pričamo o velikim kompanijama, vrtići u okviru kompanija, gde bi onda roditelji mogli da dovedu decu u neku ogromnu zgradu koja ima 20 spratova i 5000 zaposlenih, da im dete bude tu pa da majka ili otac mogu u toku pauze da svrate, da se pozdrave s detetom, poigraju i vrate. I prosto je to mnogo bolje i za decu i za roditelji. To su neki sada već stvari. Znači, nije dovoljno samo da zakon bude dobar. Važno je da razmišljamo o tome koji su to uslovi koji će omogućiti mladim ljudima da se prosto upuste u taj korak kreiranja porodice i da napravimo što bolje atmosferu za to. Mislite li da upravo taj projekat Bebo dobrodošla na svet pomaže na taj način roditeljima? Svakako, to je jedan od primjera kako informacione tehnologije i elektronska uprava mogu da pomognu. Naravno, mislim da treba čuti i ostale ideje. Šta je to što možemo da uradimo? I stvarno, ovo je bravo za mame, jer one su stvarno radile sjajan posao, a mislim da je Vlada Republike Srbije imala sluh da čuje šta treba izmeniti i stvarno zakon je izmenjen, prošao je skupštinsku proceduru, što ne znači da smo sve uradili što može da se uradi. Mislim da je Vlada Republike Srbije i kroz okrenutost ka tome da napravi zakon gde će pomoći finansijski porodice sa decom, i kroz populacijonu politiku pokazuje koliko je ova tema stvarno bitna za Republiku Srbiju, a sve nove i druge ideje koje se budu javile sigurno ćemo razmotriti i uključiti i implementirati u neke nove verzije zakona. Naravno, svakako, uvek može bolje. Sad, upravo kad govorimo o tome, portal Bebac je ovih dana upozorio da su trudnice i porodilje bez osnova izuzete od povećanja u javnom sektoru. Kako je vaše mišljenje o tom? To zakon ne dozvoljava. Dakle, zakon članu 11 ovog prethodnog zakona, to ostaje isto, govori da se plata usklađuje, zapravo naknada zarade je naknada zarade. I nije zarada zato što trenutno ne zarađujete na porodiljskom odsustvu, ali dobijete njenu naknadu. Dakle, kako se zarada usklađuje za sve ostale zaposlene, mora da se usklađuje i za žene koje su na porodiljskom ili trudničkom odsustvu i to prosto država mora da pogleda o čemu se radi, jer to prosto, kako da kažem, nije dozvoljeno, ne sme da se desi. Kako vi gledate na to? Nisam vas razumio. Niste čuli, da. Moje pitanje je bilo, portal Bebac je upozorio da su trudnice i porodilje bez osnova izuzete od povećanja plata u javnom sektoru. Čuli smo Anino mišljenje, interesuje me vaše mišljenje. Pa, svakako treba razmotriti šta na portalu, koje mišljenje se pojavilo na portalu. Hvala vam lepo na ovom razgovoru. Ostanite uz Dan uživo, uskoro smo ponovo sa vama.